Gde ti je telefon, Polina? Možda ga je neko ukrao. Čekaj, stani. Gde je moj telefon? Deco, da li možete da proverite u svojim rančevima da li imate Polinin telefon? Ja vam apsolutno neću ništa pokazati. I znaš šta? Pojela je. Jadna svinja. To je bila samo beba. Kako je to uradila? Šalim se. 101. dan ova Japanka je pokazala da je svinja živa i zdrava. U početku sam i ja mislila šta, kako? Ova devojka je uhvatila talas hajpa. Svi su sigurno pratili nju i njeno prase. Pokazat ću ti ovu svinju, ti ćeš mu se smejati. Dobro. Dobro. Joj, dok tražiš, ja ću brže pronaći. Kako se to zove? Kalvin? Kalvi. Gde ti je telefon, Polina? Možda si ga ostavila kod kuće. Ne, koristila sam ga u školi. Pogledaj malo bolje. Proveri i džepove. Devojke, da li je moguće da sam ga negde ostavila? Molim te, nazovi me. Zovem. Zvoni. Ali niko ne odgovara. Ja sam stvarno zainteresovan za fudbal. Ok, da li si juče gledao meč? Da li su dobar go, zar ne? Da, jesu, tačno u 13. minuti. Da, mislio sam da neće ništa raditi za njih. Hajde igramo fudbal posle škole u dvorištu. Hajde, pusti mi samo da napišem drugima poruku, možda ćeš neko hteti da igra. Možda si ga ostavila u trpezariji. Ćao. Ćao. Tražimo moj telefon. Pitam jesi ga ostavila u trpezariji. Ne, nisam. Jutro sam postavila video na TikTok. Neko je zvao? Vlad, vidim da ti baš super ide istraga. Naravno da smo zvali. I? Niko se nije javio. A, pa mora da je izgubljeno. Vlad, ti si Sherlock Holmes, šta? Paulina, možemo otići u kantinu da proverimo možda? Hvala, Vlad, molim te uradi to. Hajdemo. Dobar dan, deco. Šta se desilo? Gospođo Julija, ne možemo da pronađemo Polinin telefon. Već je proverila celu torbu. Od kada tražite? Pa, posle časa sam primetila da je nestao. Šta ako ga je neko ukrao? Ne znam baš. Luiza, mogu li da pozovem svoje roditelje sa tvog telefona? Da, naravno, izvoli. Dakle, deco, zapišite svoj domaći sa table. Polina, ne brini, mislim da će tvoj telefon biti pronađen. Roditelji su ga verovatno već pronašli u aplikaciji. Hvala, gospođo Julija. Paulina, ne brini, pronaći ćemo tvoj telefon. Polina, ako ne nađeš telefon, hoćeš pozvati policiju. Ne znam, zavisi šta će roditelji reći. Naravno da ćete pozvati policiju ako je telefon ukraden, to svi znaju. Aha, telefon mog brata je ukraden pre 6 meseci, prijavili su ga policiji i još uvek je izgubljen. Devojke, ne budite takve, Polina je veoma tužna. Baš tako. Sada ću pozvati tvoje roditelje, možda su ga oni već pronašli. Stani, gde je moj telefon? Gospođo Julija, jesi i vi izgubili telefon? Polina, mislim da znam gde možemo da nađemo tvoj iPhone. A moj? Bar je jedan telefon pronađen. I pretrčao je polje i dao je povratni pas i uzeo ga je. Deco, da li možete da proverite u svojim rančevima da li imate telefon? Ne, nismo ga uzeli. Dakle, pokažite nam onda šta je u vašim rančevima. Pretresi su ilegalni. Da li sumnjate u nas? Moramo da proverimo sve opcije. Da li su devojke pokazale svoje torbe? Ne, ali mogu da pokažem. Imam samo svoje stvari. O, pasoš. Evo, vidi, to je bio samo signal sa telefona koji nas je doveo ovam. Moja savjest je čista. Jako mi je žao što nam ne verujete. Izvoli. Pogledajte.
Ja vam neću apsolutno ništa pokazati. Zašto? Zato što je ovo poniženje za mene. Nikada nikome nikad ne bih ništa ukrao, a kamoli vama. E pa Vlad, izgledaš sumnjivo sada. Hoćeš da te podsjetim da si nekada davno bio zavisnik od kockanja. Šta ako to uradiš ponovo? Pa, Polina, žao mi te je, draga. Danas ti je ukrao telefon, a sutra će to biti tvoje senke i ruževi. Da li ste normalne senke i ruž? Evo, pogledajte. Vlad, šta imaš da nam objasniš? Ja sam šokiran. Vlad, kako si mogao? Ja nisam ukrao ništa. Rekla sam ti. Hajde reci nam kako ti je podmetnuto. Naravno, ovo je sve isplanirano. Ja sam htio ti pomognem, Paulina. Nemoj da im veruješ. Pretvarao si se da želiš da je pomogneš, ne verujemo ti. Sve smo vidjele same. Ja to nisam učinio. Kako si mogao? Pa mi smo sve vreme tražili tvoj telefon, Paulina. Nismo ga videli nigde. Vlad, moram da obavestim direktora škole i da pozovem tvoje roditelje u školu. Vlad, ukrao si telefon, šta je sledeće? Hteo si da ga prodaš? Nisam ga ukrao. Šokirana sam. Sad ne možemo ostavljati naše stvari u učionici. Da. Rekla sam vam. Jadna Polina. Nažalost, dokazi su očigledni. Think about me one more time before you go. Šta ćemo da radimo, Mašo? Razmišljala sam o ovoj situaciji, nisam sigurna da je kriv. Ali kako? Sve si videla. Jesi mu videla reakciju, tako se ne ponašaju lopovi. A ti kao znaš kako se oni ponašaju. Vidi ovako, danas je bilo malo ljudi na času, a mi smo sve vrijeme bile sa Polinom. Da, a Dijana nije nam pomogla. Upravo, jesi videla njenu reakciju kada je telefon pronađen kod Vlada? Iskreno govoreći, nisam obraćala pažnju. Sve je to čudno. Izgledalo je kao da joj je drago, ali zašto je to uradila? Mislim da sam shvatila. Ona želi da razdvoji Polinu i Vlada. Oni već ne komuniciraju. Stigla je do svog cilja. Gospođo Julija, imamo ideju ko je to uradio. Mislimo da je Dijana podmetnula telefon Vladu. To nije on uradio. Luiza, nemoj da se mešaš u ove stvari, ne tičete se. Zar ne možemo reći svoje mišljenje? Verovatno je to uradila da razdvoji Polinu i Vlada. Šta mislite o tome? To je zanimljivo. Dakle, Vlad, u 12 časova imat ćeš sastanak sa direktorom. Očekuje da porazgovaraš sa Polinom. Kakva je to konfrontacija? Dobro, pogledaj Polinu u oči i objasni zašto si ukrao telefon. Školska uprava prosto ne može da izdvaja trenutno sredstva za kamere. Inače bismo se davno suočili sa ovim. Znate, meni je glavno da je telefon pronađen. Nije važno kako je nestao. Ponekad se osoba može poslati u zatvor za zločine koje nije počinila. Da li me razumeš? A šta ako je to Vlad uradio? Ja ga nisam ukrao. Koliko moram puta da ponovim? Zašto si to uradila? Šta to? Jesi li ti sve ovo namestila? Nisam. Šta nisam? Zašto mrmljaš? Razumem da još uvek gajiš osjećanje prema Vladu, ali prešla si granicu. Imaš li savesti? Dijana? Htela sam da se posvađaju. Jer je Vlad prestao da komunicira sa mnom zbog Poline. Nisam htela. Dijana, zašto si to uradila? Ne znam. Žao mi je, Polina. Dijana, ovo je stvarno strašno. Dijana, ostani sama i razmisli o svom ponašanju.